Dobro večer. Na programu radio televizije Sara Pazova sledi pregled vesti. U zgradi Evropskog saveta u Briselu sastali su se predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Saveta Evropske unije Donald Tusk. Sastanak je bio posvećen evrointegracionom procesu Srbije. Predsednik Vučić je i tokom svojih prethodnih sastanaka sa najvišim evropskim zvaničnicima, šeficom evropske diplomatije Federikom Mogherini i predsednikom Evropske komisije Žanom Klodom Junkerom, od kojih je dobio jasnu i nedvosmislenu podršku za evrointegracioni put naše zemlje, zatražio ubrzanje procesa pristupanja Srbije i jasne okvire. Ministarka pravde Nela Kuburović kaže da radna grupa tog ministarstva radi na odgovarajućim izmenama krivičnog zakonika i da će svakako razmatrati pitanja izmene krivičnih dela i propisanih kazni za nasilje u porodici. Ona je podsjetila da je u novembru prošle godine izmenjen krivični zakon po kome je već povećana minimalna kazna, te da su propisane kazne za nasilje u porodici kod nas među strožijim u Evropi. Većina objekata predškolskih i obrazovnih ustanova u opštini Stara Pazova je u dosta dobrom stanju. Većih problema u smislu urušavanja i slično nema, a za planirane radove, uglavnom krečenje i sitnije popravke tokom ovog leta, opština Stara Pazova izdvojila je blizu 6 miliona dinara. Osim ovih sredstava, 40 miliona dinara je predviđeno za rekonstrukciju škola u Belegišu i Novim Banovcima, gde je neophodna zamena krova i nakon rušenja starog dela izgradnja novog. Jedan od većih problema su nedovoljni kapaciteti vrtića. I u Poletarcu i u predškolskoj ustanovi Radost, koja pokriva naselja Podunavlja, se nadaju proširenju, pogotovo što jedna grupa dece u Starim Banovcima boravi u sada već trošnoj pomoćnoj zgradi. Pored lokalne samouprave, renoviranje škola pomoglo je i Ministarstvo prosvete, koje je obezbedilo novi školski nameštaj za nekoliko učionica u Pazovačkoj gimnaziji. A osim u opremanje, dosta se ulaže i u znanje učenika. Željko Šolaja, načelnik odeljenja društvenih delatnosti u Skupštini opštine Stara Pazova, najavio je nabavku vozila za obuku učenika tehničke škole smer tehničar drumskog saobraćaja, a u saradnji sa GIZ-om opremanje trening centra za mehatroničare, obrazovni profil koji je u planu da se uvede u tehničkoj školi. Kao i prethodnih godina, rashlađenje tokom vrelih letnjih dana možete naći na pazovačkim bazenima. Kupališna sezona uveliko traje, kapacitet bazena je 1250 kupača, a sa bazena obaveštavaju da posetioci mogu da uživaju u potpunom komforu. Kompleks je opremljen sa 600 novih ležaljki. Temperatura vode u bazenima iznosi u proseku od 26 do 28 stepeni. Kvalitet vode se redovno kontroliše. O bezbednosti kupača brine 5 službi, a ceo objekat je pokriven videonadzorom. U letnjim vodenim avanturama će od ponedeljka pa svakog narednog do kraja kupališne sezone deca do 18 godina moći da uživaju besplatno. Ponedeljkom će besplatno kupanje biti i za mame sa malom decom. Udruženje građana Sana i Stare Pazove organizuje u nedelju na rasadniku Brest Sanski zbor. Ova već tradicionalna manifestacija 11. po redu je sećanje na rodni kraj, igre i zabave koje su se održavale u krajevima pod Grmečom. Zborovanje će početi u 14 časova tradicionalnim sportskim disciplinama, bacanje kamena s ramena, nadvlačenju konopca, skakanju u dalj i skakanju u džakovima za najmlađe posetioce. Zatim od 16 časova sledi kulturno-umetnički program u kome će pored domaćina učestvovati zavičajno udruženje Podgrmeč iz Žitišta, kulturno-umetničko društvo Krajišnik iz Rume, izvorna grupa Kordun iz Inđije, muška pevačka grupa Perušićani iz Vojke, vokalni solisti i instrumentalisti iz Stare Nove Pazove. Uveče u zabavnom delu programa nastupit će estradni krajiški umetnici Goci i Lazo i grupa Vrelo Krajina. Suvo i sunčano vreme sa prijatnim temperaturama najavljuju sinoptičari za vikend. Sutra i sa malo oblaka. Jutarnja temperatura 17, dnevna 27 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.